Državljanin Republike Srbije nedavno povređen u velikoj tragediji na autoputu Struma blizu Sofije u Bugarskoj. Ljuljzim Sulejmani, 95. godište iz Preševa, upravo je otpušten iz bolnice Pirogov u Sofiji i mi smo pre 5 minuta iz Bugarske ušli u Srbiju uz veliku asistenciju Srpskog ministarstva zdravlja po nalogu ministra spoljnih poslova Republike Srbije, gospodine Nikole Selakovića. Ambasada Republike Srbije u Sofiji je organizovala prebacivanje Ljuljzima Sulejmanija iz bolnice Pirogov u zdravstveni centar Vranje. Sulejmani će u Vranju, shodno tome što nalažu zdravstveni protokoli, ostati verovatno na nekim kraćim kontrolama i mi se nadamo da će Ljuljzim veoma skoro biti sa svojim najmilijima. Ja sam mu već poželeo i iskoristit ću ovu priliku da mu još jednom poželim brz oporavak, da veoma brzo bude sa svojom verenicom koja je takođe bila povređena i koja je isto danas otpuštena iz bolnice u Pirogovu i da nastave zajednički život sa osmehom na licu i da što pre zaborave sve ovo što se desilo.